vreme da vidimo kako izgledaju naslovne strane današnjih novina. Kraj dramatične jednomesečne potrage, dečak nađen, otac uhapšen, hvala Blicu, jedva čekam da zagrlim sina, rekla je majka Ankica P. Ovo je priča koju nam donosi Blic ovoga jutra. Potom, Srpski telegraf, teško da je sve ovo slučajno, u Fica pucali zbog Putina. Da li su sledeće mete svi koji neće da budu vazali Zapada, pitaju se iz Srpskog telegrafa. Potom, kako da vam odmor bude jeftiniji 50%, takođe imate u Srpskom telegrafu. Informer, Rusija i Kina ujedinjene protiv Zapada, novi svetski poredak. Prelazimo na sledeći list, u pitanju su Alo novine. Ujutru pisala o ribnikaru, uveče je ubio monstrum strašna sudbine Kristine Panić iz Dubone. Vesti, nećemo u Evropsku uniju pre Ukrajine, Vučić u Kotoru na samitu o Zapadnom Balkanu. Svakako ću sa mojim gostima i pričati na ovu temu. Danas Manojlović saopštio da izlaze na izbore 2. juna na strani 5 o ovoj temi opširnije. I to je centralna priča u danasu. Sledeći list je Kurir, oprez, kriminalni klanovi, politički fanatizam i pojedini strani centri moći, najopasniji činioci po Vučićevu bezbednost. Politika, da li Srebrenica pere savest Nemačke i Ruande na strani 3 o ovoj temi opširnije, ovo je centralna priča u politici. Večernje novosti, ponovo na besplatne preglede, na strani 6 o ovoj temi opširnije. U nedelju 160 ustanova zapravo će građani biti u mogućnosti da odu na besplatne preglede. Zatim, nikad neće uništiti ni Srbiju, ni Srpsku. Predsednik na skupu u Kotoru je upravo to izjavio. Temperaturni šokovi satrali voće i povrće na strani 9. BDV2. Vučić o izborima, bit će teško, svi će se ujediniti u jednom danu. I Telegraf RS za kraj. Da vidimo kako izgleda. Bliznakinje sa Downovim sindromom završila osnovnu školu. Mama Sara otkrila da će ići u različite srednje škole. I ovako izgledaju naslovne strane današnje štampe. A verovatno ćemo čekati još 6 godina na ulazak u Evropsku uniju, izjavio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Hoće li zaista Ukrajina ući u Evropsku uniju pre Zapadnog Balkana? Da li je Slovačka nakon atentata na premijera na ivici građanskog rata? Koje su ključne poruke susreta Vladimira Putina i Xi Jinpinga u Pekingu? Štamp ovoga jutra prelistavamo sa Dejanom Miletićem iz Centra za proučavanje globalizacije i sa geopolitičkim analitičarom Milošem Labanom. Dobro jutro i hvala vam što ste moji gosti. Evo, gospodin Laban, hoćete li vi najprije da se osvrnete na naslovne strane današnje štampe? Kako vama izgleda ono o čemu danas novine pišu? Pa znate šta, izgleda zaista dramatično. Međutim, po prirodi stvari ja sam uvek optimista i gledam unazad po analogiji šta se događalo. Dakle, uvek su bile prema nama upućene pretnje, jer mi smo izgradili kuću na raskrsnici svetskoj i mnogima smetamo. Ali isto tako kao što mnogima smetamo, mnogi i vide u nama neku nadu ili nekog prijatelja u datom momentu i nekog koji im treba u krajnjoj liniji. Jer pogledajte, bez obzira na sve ovo što nam se sprema u Ujedinjenim nacijama i u Savetu Evrope, s druge strane, mi smo de facto posetom predsednika Kine Sija postali kapija Kine, kojom ona ulazi u Evropu. Pazite, šta je Kina? Kina je sigurno sad prva ekonomska sila, ako brutodruštveni proizvod računamo po proizvodnji, a ne po uslugama, gde se to kao stavlja što se tiče Sjedinjenih Država i kockarnice i sve te stvari koje ulaze tamo u brutodruštveni proizvod. Kod nas, kad pogledamo iz ovog drugog ugla, Kina je prva ekonomska sila sveta. S druge strane, znate šta? Kina je zainteresovana da Srbija bude stabilna, kao što je zainteresovana da se stabilizuje situacija na čitavom njenom putu svile. Zašto su oni pomirili Iran i Saudi Arabiju posle toliko decenija suprotstavljanja i neprijateljstva? Pa zato što je to na njihovom putu svile. I kad pogledate to, pogledate tu činjenicu, su oni uložili veliki novac, kupili su Pirejsku luku, kupili su Solunsku luku, znači dalje ide transport
iz tih luka, transport njihove robe u Evropu ide, znači, preko Severne Makedonije, preko Srbije, zato nam finansiraju i izgrađuju tolike infrastrukturne objekte, saobraćajnice, vozove. Isto je i sa Mađarskom. Znači, s te strane, mi sigurno ćemo imati podršku Narodne Republike Kine u tišini. Jer, pazite, šta će oni reći tim malim zemljama, to ne možemo da predvidimo. Koje umnogome ekonomski zavise od Narodne Republike Kine. S druge strane, ono što niko ne sme da priča, ja ću to da kažem, mislim, vidim da ne pominju. Mi u suštini imamo i podršku indirektno Izraela. Zašto? Zbog ove cele situacije koju Izrael osuđuje ceo svet. Međutim, ako se ovo usvoji u Generalnoj skupštini, pa oni su sledeći na redu. A oni ovo smatraju razvodnjavanjem. Znači, ova rezolucija je za njih razvodnjavanje priče o holokaustu iz Drugog svjetskog rata. Nastavit ćemo samo da uključimo gospodina Miletića u razgovor. Da se vratimo na izjavu predsjednika Vučića da će Zapadni Balkan verovatno čekati još 6 godina na prijem u Evropsku uniju. Kako vama to zvuči? Pa meni zvuči kao optimistična izjava. Mislim da predsjednik Vučić je bio diplomata i ovog puta da poruči da te šarene laže koje se pričaju u Zapadnom Balkanu u kontinuitetu nimalo nisu na dohvat ruke. I, znate, to je te barijere koje se stavljaju od strane Evropske unije su sve složenije. Mi smo svedoci da u poglavlju 35 koji nema ni jedna država, samo je za nas napravljeno vezano za Kosovo i Metohiju, tu se ubacuje sada i Ohridski sporazum. Znači, indirektno, maltene, ajde, prihvatite i nezavisnost Kosova i to je za Evropu normalno. Govorim, samo nema osnovnih elemenata. Ako vi Kosovo gurate u Međunarodnoj organizaciji ili Savet Evrope, mislim na Evropsku uniju, države, vodeće države Evropske unije, vi praktično ne govorite više o sistemu vrednosti. Govorite o politikanstvu, govorite o nekim interesima preko Atlantika, ne Evrope. Ne može da bude interes Evrope da ima jednu kvazi državu kao legitimnu članicu koja treba, šta treba da diže ruke, samo, hoću da kažem, ispada da države Evropske unije nisu tu da budu da štite interese svojih građana, nego treba da štite interese Sjedinjenih Država, ispada. Znači, dovelo je sve do banalizacije celog procesa integracije Evropske unije, ali i banalizacije Evropske unije. I sad ja, znate, ima još uvek nekih para, bar se priča, vidjet ćemo koliko će biti para posle ovog rata u Ukrajine, Rusije i koliko već još mora da daju. Imam utisak da od novembra, kada verovatno će doći gospodin Trump prema ovim posljednjim i sad ovo što se dešava u Izraelu i ponašanje Netanjahua u odnosu na Bajdenovu administraciju, boli ga uvo za njih, mislim, a oni sve vreme kao veliki su faktor. Govorim, znači, to oni nemaju, izgubili su konce, kompletno. I sve što rade je u stvari iživljavanje nad slabijima. I to je, ko su slabi u ovoj situaciji na Zapadnom Balkanu, mi. I sad pogledajte koja mobilizacija resursa, šta, da se nametne rezolucija posle 29 godina koja nije istinita, nije zasnovana na istini prvo, da je neko tamo izvršio neki genocid, gde, na nekoj tački na mapi koju niko ne može da nađe u Evropi. Ne zna niko, došle su generacije koje pojma nemaju o čemu se radi, a sad se vi kao mnogo su zainteresovani za, ne znam, svetski mir ili pravdu. Znate, to je toliko sve izvrtanje nekih realnosti, ja bih rekao čak i znači, to je korumpirano. Da ne pričam neke glupa politike. To je već i onako što kaže prozaično mi zvuči suviše. Ovde se radi o jednoj korupciji sistematskoj u Sjedinjenim Državama koja gura pitanje Kosova i Metohije kao mnogo važno pitanje. To je besmisleno pitanje. Tu nema osnova da to bude država. Ne možete nacionalnoj manjini da otrgnete, ima svoju državu u Albaniju, vi joj dajete još jednu državu i to smatrate da je velika stvar. Čekajte, ljudi moji, da ju ozbiljite se malo. Govorim, ta sila je prerasta u jedan apsurd, govorimo o sili u Sjedinjenim Državama, i oni polako krune tu svoju moć i bogatstvo upravo takvom rezolucijom kao što je rezolucija, pokušaj nametanja rezolucije u UN nacijama. Ja se nadam da će odložiti. Mislim da je besmisleno da troše i svoju snagu i svoj kredibilitet, jer će se pokazati da su podelili svet na glupošću. Na nečemu što nema nikakvu svrhu. Znate, nije rezolucija niti obavezujuća, niti ona može da nametne bilo kome. I bit će zaboravljena vrlo brzo.
ali mi nećemo zaboraviti ono što su radili i mi ćemo se mobilisati i ovog puta, ali i u buduće, da zapamtimo kako može brutalna sila da se nameće malim narodima. To je u stvari jedan, ja se nadam da će to biti jedan pokret slobodarski, gde će mali narodi kao što je Srbija pokazati da nisu toliko mali da ne mogu da brane svoje nacionalne interese. I u tom smislu možda je ovo i dobrodošlo. Nikad ne znamo svako zlo za dobro. Jasno. Šta vi mislite o tome, gospodine Laban? Mislite li da će sednica u Ujedinjenim nacijama o rezoluciji u Srebrenici biti održana 23. maja ili biti odložena? Mislim da će biti odložena zato što je to kompromisno rešenje za ove koji to guraju, jer očigledno ne mogu da proguraju. Malo pre sam pomenuo Izrael, pa ako Izrael dozvoli da ovo prođe, mislim, njihov lobi, a to je lobi, nije jedna država, mi znamo ko je Izrael, ko stoji iza Izraela u svetu. Onda se otvara pitanje Palestine, ali vi pogledajte, ovde u Evropi imate od Slovenije nekoliko zemalja koje su priznale državu Palestinu i to naravno da tamo neki centar moći i tekako uzima u obzir da će sledeća priča ne može da se spreči onda da se usvoji rezolucija koja je direktno protiv izraelskog interesa o ovim događajima u Gazi. Prema tome, iz tog ugla gledano, znate šta, u politika nema prijatelja i neprijatelja, politika ima interese. Njihov je interes da to ne prođe. A s druge strane, ovo što je pomenuto za Evropsku uniju, ja bih to ovako tumačio. Ako je uslov da Zapadni Balkan ulazi u Evropsku uniju, da prethodno uđe u Ukrajina, znate kako ja to čitam? Pošto Ukrajina nikad neće ući u Evropsku uniju, jer je ne mogu primiti. Jer, pazite, ulazak u Evropsku uniju znači konsenzus svih članica Evropske unije. Ovde već imate nekoliko članica Evropske unije koji su apsolutno protiv bilo kakve pomoći Ukrajini, zato što je to besmisleno i oni vide da je to cela priča ide, privodi se nekom kraju u kome je pitanje šta će ostati od Ukrajine. Da budemo potpuno otvoren. Jeste, mi imamo odlične odnose sa Ukrajinom i kao i sa Rusijom, ali ja pričam ovde slobodno, nemam nikakve obaveze da drugačije mislim. Tako da kad se to kaže da će Ukrajina ući pre, to znači da mi nikad nećemo ući praktično tu, bar ne, nažalost, za moga života, a možda i za kolege Miletića koji je mnogo vlazio od mene. Daj Bože da pretekne Evropska unija kako dela. Tako je. E sad ovde još nešto vezalo za to. Ja podsjećam sve, spadam u one vrlo nezgodne ljude koji imaju odlično pamćenje što se tiče ovoga. Seća se novog premijera tada Zorana Živkovića koji je došao posle atentata na Zorana Đinđića i jedna od njegovih prvih izjava da je njemu rečeno da će sigurno Srbija postati 2007. članica, odnosno Srbija Jugoslavija članica Evropske unije. Ja to samo podsjećam. Koja je danas godina? Pa je onda seća se one velike buke i halabuke na onog sirotog nemačkog ambasadora, to moram da kažem, koji je rekao istinu. Kao informaciju, 2017. on je rekao, pa prema njemu ni 2023. pitanje da će Srbija postati članica Evropske unije. Svi su se na njega obrušili. A koja je sad godina? 2024. Sad nam pričaju 2030. Sad se stavlja Ukrajina kao nešto ispred. A svi vidimo koja je situacija. Ovo je pitanje što kaže meseci nekoliko gde će doći do jasnog razrešenja, da kažem vojnog razrešenja situacije u Ukrajini. To je moje mišljenje. Za nekoliko meseci mislim. Za nekoliko, ali znate šta, pogledajte još znakove pored puta. Naš je predsednik bio u Parizu. Naravno, mi ne znamo šta su oni razgovarali. Ubrzo posle toga dolazi predsednik Si u Pariz i dolazi kod nas. I mi potpisujemo sa Kinom jedan veoma značajni, mnogo je značajnih sporazuma, ali najznačajnije je ono što nema niko u Evropi. Zajednički put u budućnost. Posle toga, Si se vraća u Kinu, a evo, juče i danas je predsednik Putin u Kini na razgovoru. A umeđu vremenu je supruga predsednika Ukrajine Zelenskog tu u pratnji ministra spoljnih poslova u Beogradu. Šta je ono što meni se čini? Meni se čini da ćemo mi bar biti mesto, možda nećemo s obzirom na veličinu i značaj učestvati kao posrednik u tim mirovnim razgovorima vezano za Ukrajinu, ali sigurno ćemo biti mesto jer Švajcarska se već kompromitovala svojim angažovanjem na strani NATO-a, isporukom oružja i više ona pokušava da bude neutralna. Ali pazite, to je uvredljivo za Rusku federaciju da oni organizuju mirovne razgovore u koje nije pozvata Ruska federacija. Prema tome, oni su sebe isključili.
I ono što ja tipujem i usuđujem se da kažem, možda nisam u pravu, ali želim da budem u pravu i to ću i da kažem. Možda će Srbija dobiti mesto da bude mesto tih razgovora. Znate šta to znači za afirmaciju Srbije na međunarodnom planu? I to znači da ovo sve što sad rade protiv nas počeće i izvinjavanja na ovaj ili na onaj način. Znate ono, kad vas neko napadne, jer mora da vas napadne na javnoj sceni u firmi, zato što mu je neko tamo jači rekao. A onda priđe posle, jao, izvini, molim te, nisam hteo ovo ono. E, to će biti sa Srbijom. To je moja želja. I ovo što se nama sad otvaraju, to je želja i prognoza. Pa i prognoza, ali nemam neke... Ovo što sam rekao, to je ono na osnovu čega zaključujem. A do sad sam na osnovu tih znakova, pored puta, mnoge stvari, da kažem, bar pogodio. I ovo je ono što će se desiti. Nama se sva vrata otvara i moram da se vratim na jedno pitanje, ne znam šta sagovornik i vi mislite, ali za mene je politika Josipa Broza Tita bila najbolja međunarodna politika na ovom prostoru koje je neko radio. Zašto? Dobro jutro. Pa dobro jutro, čaršve na sve četiri strane. Ko sa nama dobro, mi sa njime još bolje. Ko sa nama neće, ne ljutimo se ništa, daleko im lepa kuća. A on je pravio nesvrstane. Vidite šta se desilo posle 5. oktobra. Prva stvar je da izađe Srbija Jugoslavija, znači šta će nam ti crnci, šta će banana države, ovo ono. A ti nesvrstani su sad glasačka mašina u Ujedinjenim nacijama. Znači, treba, ne počinje svet od nas, nego postoje prethodnici. To što neko ne voli Josipa Broza Tita, istina, nisam ja neki veliki njegov ljubitelj, ali ja moram da gledam politiku i sa stanovišta interesa naše zemlje i našeg nacionalnog interesa. To što je on radio, bilo je dobro. To što je on bio jedan od osnivača nesvrstanih, još bolje. A to što sada ulice nose po glavnim gradovima tih bivših naših prijatelja iz nesvrstanih, jer sad smo se valjda vratili, ali vi sad imate glavni trg u Delhiju, u Indiji, imate glavne bulevare, imate u Akri, vi ne možete da mrdnete po tim bivšim nesvrstanim zemljama i sadašnjim da nemate to. Pa ne treba to dirati, mislim, to je jedno ime, to je istorija. Na kraju, moram da kažem i ono što mislim o ovim idejama, da se iseli, da kažem on, a ne smemo to da radimo, pogotovo ne u ovom trenutku. Moram otvoreno kažem svoje mišljenje. Zato što je, ne treste da dirate ničije groblje. Evo, bulevar Kralja Aleksandra. Karađorđevići nisu menjali. On je dobio ime po bulevar Aleksandra Obrenovića. Prema tome, ne radi se to. I ako nama smeta, i mi ističemo kao naš argument, to što sada ovi ekstremni Albanci prekopavaju naša groblja, uništavaju sve to. Pa ne smemo mi to da radimo. Mi možemo da volimo, ne volimo. Ali groblje mora da se poštuje. Spomenik mora da se poštuje. Gledajte šta su radili u Evropi sa spomenicima sovjetskih vojnika. Sovjetska armija je oslobodila Evropu i to je činjenica. Nije američki vojnik istakao crvenu zastavu na Reichstag, nego sovjetski vojnik je to uradio. I ono što oni sad pričaju kako je iskrcavanje u Normandiji rešen drugi svjetski rat. Ma kakvi iskrcavanje u Normandiji? Sve postaje jasnije. Teli su da spreče da Rusi ne izađu, Sovjeti, da ne izađu na Atlantski okean. Pričat ćemo još, gospodine Laban, samo da uključimo gospodina Miletića. Ne, interesantno jako to što govorite, pa zbog toga ste dobili malo više vremena, ali vraćamo se ponovo vama, gospodine Miletiću. Hajde prokomentarišemo i naslovnu stranu večernjih novosti, atentat na Fica, kome to smetaju slobodni vladari, to pitanje postavljaju i večernje novosti. Je li imate vi odgovor na to? Pa definitivno je to jedna poruka svima onima koji bi da nezavisno razmišljaju i da razmišljaju suverenistički, ajde tako da kažem. Naravno, kada uđete u Evropsku uniju i NATO, vi ste predali deo svog suvereniteta. I Fico, koji je 25 godina u vrhu političkom Slovačke, nikada nije tresao, što kaže ono, kavez ni NATO-u, ni Evropskoj uniji. Ali je polako osvešćavao one pogrešne elemente u politici Evropske unije i signalizirao da Slovačka ima i svoje interese. I tu mu je dosta pomogla ta relacija sa Mađarskom i Poljskom u jednom trenutku. Poljska je imala sad poslednje izbore koje su malo amortizovale njen antagonizam
cinizam prema toj nekoj, prema praktično unitarizaciji Evropske unije, odnosno objedinjavanju i tako dalje. Ovaj centralnoevropski deo je uvek imao tu osobenost da je insistirao na nacionalnim interesima. Fico je jedan od takvih političara i ja ne bih rekao nikada da je on proruski ili ruski. On je proslovački političar koji u okviru datih elemenata probao da drugačije razmišlja i deluje. To je prepoznato kao veliki problem. Zašto? Zato što je takva jedna divergencija, odnosno tako jedno različito razmišljenje u odnosu na sve ono što kao papagaji ponavlja u Evropskoj uniji, predstavlja veliku opasnost. Istina je danas opasnost za Evropsku uniju, jer to što radi Evropska unija je izuzetno pogrešno. I to je ono što će urušiti praktično i bogatstvo Evropske unije, ali ne bi me iznenadilo i da dođe do jednog trenutka do ozbiljnih problema i dolazi izbore u Americi. Sve ovo što deluje harmonično sutra može da bude disharmonično. To je veliki jedan izazov koji očekuje i Evropa. Ali kad pričamo o izazovima i problemima, ministar policije je slovački upozorio da je zemlja na ivici građanskog rata. Pa, zbog čega? Se. Pa zato što mediji kreiraju jedan ratnički ambijent. To je ono, to mešanje stranog faktora. Nije to zbog slovačkog naroda ili Slovaka. Tamo se kreira, želi da se tenzije pojačaju do tog nivoa da dođu na vlast oni koji će biti opet papagaji. Tu nema nikakve dileme o čemu se radi. Slovačka je relativno mala zemlja, ona je promrežena i medijskim tim pričama i kako je finansijskim kapitalom. I tu se uvek traže elementi kako da se ova vlast koja ne odgovara establishmentu Evrope i Amerike, da se prosto uzdrma, da se stvore uslovi da sutra kada bi eventualno došao Trump, Evropa ima zajednički stav da ne dođe do cepanja. Pokazalo se da nisu Orbanu ništa mogli, iako su i tamo demonstracije organizovane i tako dalje, ali još alijansa sa Ficom predstavlja zaista za njih očigledno jedan veliki problem koji računali su zbog verovatno prolaza u Slovačkoj, slabije bezbednosti, manjeg tog razumevanja te pozicije i tako dalje, da imaju prostora i ovakav jedan čin je proizvod u stvari tog kreirane nestabilnosti unutar društva. To je ono što mi sve vreme gledamo da izbegnemo, mislim, na društvu u Srbiji, da uopšte se ne dozvoli taj nivo mržnje, netolerancija. To sve vreme je ta tendencija. Nije poenta u izborima jednim drugim. Poenta je u stvaranju tenzije unutar društva koje bi legitimizovale neke druge stvari. U Slovačkoj je to postignuto, zato se i ovo i desilo. I to je ozbiljan plan i to nije ništa naivno. I da zaključimo samo današnje listanje štampe sa vama, gospodine Miletiću. Šta očekujete će se desiti u narednom periodu? Mislite da će sednica u Ujedinjenim nacijama biti odložena, da se neće desiti 23. maja? Ja bih želao to i zbog sveta, i zbog Ujedinjenih nacija, ali ništa me ne može iznenaditi. Ja mislim da smo mi već pokazali jedan veliki stepen organizovanosti, ozbiljnosti, hrabrosti i mislim da smo i moralni pobednici, ali ne bi me iznenadilo da bi bilo velikih iznenađenja i na glasanju, jer pitanje je veliko šta je ta pobeda Sjedinjenih država ili ovih i Berlina, Londona, kako je predsjednik Vučić naveo, šta bi bila realna pobeda. Po meni oni su već gubitnici i samo mogu da budu još veći. I nadam se da će stati i da neće doći do rezultata. I samo za kraj kratko. Dakle, potpuno se slažem sa svim ovim što je gospodin Miletić rekao. Samo sam hteo da dodam vezano za Fica. Obratite pažnju na tu činjenicu da je atentator ima 71 godinu. Da je 5 hitaca u njega ispalio i pored fizičkog obezbeđenja. A pogledajte kako radi obezbeđenje i Putina, pa i našeg predsednika. O tome ćemo i kasnije pričati. To su oni ljudi što ovako vrte glavom. Pazite, ako neko se maši džepa, skaču na njega odmah ti ljudi iz obezbeđenja i skaču na metu da ga obore, da ga zaštite. Ovog puta to nije urađeno. Prema tome mogu da oni pričaju 100 godina meni da objašnjavaju da je to kao samostalni atentator. Kakav samostalni atentator? On je bio meta zato što nije hteo da posluša te centre moći koji nalažu, ne znam, i finansijski i drugo da se ponašate. Ovo što je potpuno, da potvrdim samo. Dakle, njima smeta taj suverenistički pristup Fice. A da li je bilo bezbednosni propust? Pričat ćemo o tome u nastavku programa. Hvala vam, gospodine Laban, hvala i vama, gospodine Miletiću.